Darko Tanasijević danas je takmičare elite stavio na nove muke. Oni su igrali dve istine, jedna laž. Svako je o sebi morao da iznese dve činjenice i jednu neistinu, a na ostalim učesnicima je bilo da pogode koja tvrdnja nije tačna. Trenirala sam balet. Operisala sam nos sa 22 godine. Ima strah od brze vožnje. Mislim da nije operisala nos, ali mi balet deluje kao mit, rekla je Teodora Delić. Ima toliko sladak nos da bih voleo da je stavim jezik u jednu od tih rupica, dodao je Gastos. Rekla sam mu i tad da se blamira svojim izjavama, poručila je Anđela. Rekla je da nije operisala nos, pričali smo. Mene to ne zanima, pričao je Marko i to je bio tačan odgovor. Na red je došao Lazar Čolizola. Završio sam srednju školu vanredno. Više volim zapaliti joint nego leba da jedem. Imao sam napolju brutalan anali sa Slađom Blindom. Mislim da je normalno završio školu jer je pametan, rekla je Mateja. Druga izjava je istina, svaka čast, dodao je Gastos. Ja do detalja znam da je to Slađa, rekao je Terza. Jedva čekam šta će Zola da kaže. Jako mi je drago što se muškarci ograđuju za neke devojke, a za mene se hvale, govorila je Slađa. A Zola je rekao da je mit da je bio sa Slađom.